Mogu. Svi muškarci. Osim Veska možda. Pa nemoj svi. Kako, Dejan, Lepi, Mića, Sanija. Sani. Si digu ruku, jesi? Ivan Gajić, Marko Đedović, Mirko Gavrić. Pa daj, možda će lakše biti da oni dignu... Ili Predić. Da dignu ruke. Pa dobro, ne računam ove zauzete sad i ovo. Valjda je bilo jasno, majku mu. Dejanu, pretpostavljam da ne, ne znam. Evo, Adžić se sad javio. Matija Ludo zaljubljen u Taru. To vidi pica na grani. Da. Sani, također ništa, Gagi, ne vidim neke emocije. Mislim da Dražen je nešto gleda čudno, ali do duše gleda i mene, pa ne znam koja je tu relacija. Jel se tebi dopada? Ivana, ja opet kažem, promoviše tradicionalne srpske vrednosti, ona je jedna prelepa devojka. Da, nemoj zemati. Divna, to je to. Ajde vidi, sad nema kamera i sad smo sa Ivanom ovom u sobi. Na ti. U sobi. Dobro. I koji muškarac ne bi bio sa njom? Pa se svaki, to kažem ja sad. On je to rekao, Brijanje. Ko ne bi? Pa on je... Čuti, Čukić, ti bi bio sa drvetom kad se napiješ. Nemoj zebavati. E, samo da pozdravim što kaže tako. Ti dobro izgledaš, stvarno. Ja moram da ustane da kažem da ja ne bih. Ja sam te nabrojao, Mićo. Mićo, ti me samo sam. Mićo, rekao sam. Pa dobro, ne, ja sam mislio da je potpuno... Ja mislio da ti kumeo bi bio ti. Ja sam mislio da je potpuno... Šta kumo? S obzirom da se oženjen, jel bi bio ti? Ne bi kumo bio, ja kažem, pričam za ove mlađe. A da nisi još ženjen? Da, nisam, da. Pitanje za Draganu. Pa ne mogu da kao iskreno lijepa djevojka, šta? Kad uradi ono sa kosom ovako, pa kao ne zna. Pa ne zna, dje će s njom.